karijerno vođenje, razgovor sa našim srednjoškolcima koji bi to oni fakultet upisali i pomoć pri izboru samih studija, isto tako edukacija, kako to može da se studira u inostranstvu, koje sve stipendije mogu da dobiju i Republike Srbije, ali isto tako i evropskih fondacija i naravno stipendije za studije ovde na Beogradskom univerzitetu. Oni su prošli kroz trodnevnu radionicu gde su naučeni generalno na šta sve to imaju pravo da apliciraju. Isto tako im je većina njih prvog dana kada su im je upućeno pitanje šta bi to studirali, nisu bili sigurni. Nadamo se da smo kao Skupština grada im pomogli u izboru studija i sutra nekog zanimanja. Da, ovde imamo 167 srednjoškolaca i dvoje najboljih, oni koji su se pokazali kroz ovu radionicu kao najvredniji, će dobiti dve stipendije za studiju u inostranstvu. Nastavljamo sa ovim programom tokom cele godine. Krenuli smo sa osnovcima, imali smo sajam stručnih i umetničkih škola. Danas radimo sa srednjoškolcima i ovo ćemo nastaviti, pomažemo im da izaberu univerzitet na kome će sutra studirati i ono što Skupština grada u poslednje tri godine postala jeste njihov servis, mi jesmo njihova kuća i u direktnoj komunikaciji sa njima radimo na različitim projektima, na primer evo imamo sada takmičenje za najbolju preduzetničku ideju gde učestvuju i srednje školci, 125 timova imamo, timovi su od dvoje do petoro ljudi i tokom maja će se to takmičenje i završiti, gde će najbolji dobiti i novčane nagrade, dajemo 4 lokala, 2 godine oslobođenja plaćanja kirije i za najbolju inovativnu ideju godinu dana u naučno-tehnološkom parku, koji je danas fabrika i ideja gde radi 49 kompanije i skoro 500 mladih inženjera. Cilj ovog programa jeste osnaživanje mladih i njihovih kapaciteta u Srbiji. Želimo da im pružimo mogućnost da odu, da se usavršavaju u inostranstvo, ali i da se vrate u Srbiju kao što su svi članovi tima VIA Akademika uradili. Zato i delimo dve stipendije. Ono što je dugoročni cilj naše agencije jeste smanjenje odliva mozgova Srbije. Želimo da motivišemo mlade da se usavršavaju, ali takođe i da se vrate i ostanu u Srbiji. Anđela Nikola, Irina, Visoka škola likovnih i primijenih umetnosti je jedina strukovna visokoškolska institucija državna u polju likovnih i primijenjenih umetnosti, dakle u polju vizualnih umetnosti. Školuje dizajnere i likovne umetnike u polju vizualnih, da kažem, u vizualnom polju koje podrazumeva sve klasične tehnike, kao što je crtanje, slikanje, vajanje, grafika, ali i polje takozvanih proširenih medija, dakle digitalna slika, digitalni video, grafički dizajn, dizajn interijera, postprodukcija, video postprodukcija. Dakle, tako da, naša škola jeste bazirana na klasičnim likovnim i dizajnerskim principima, ali u svakom slučaju njen krajnji ishod se završava u savremenim medijima, tako da naši studenti budu osposobljeni da mogu da se posle studija aktivno i odmah uključuje u radne procese, bilo kao samostalni dizajneri ili umetnici, ili na projektima sa različitim studijima u okviru nekog, da kažem, tima ili, opet kažem, samostalno u nekoj produkciji. Medij slike baš upravo to znači. Medij slike znači da su to svi mediji koji se bave obradom dvodimenzionalne slike. Dakle, od klasičnih medija kao što je crtanje, slikanje, mi tu proširujemo polje kroz vajanje, grafika,
ali takođe imamo i ekransku sliku koju tretiramo i kao dvodimenzionalnu ekransku sliku, ali i kao, da kažemo, izlazimo u takozvanu četvrtu dimenziju, to jest video i filmski form. Tako da tu imamo prosto sve što, sve moguće tretmane slike, od produkcijske i postprodukcijske. Naglasak je na tom praktičnom delu i zato su studenti nikada nisu prepušteni sami sebi, u smislu da pored praktične i teorijske nastave, mi imamo i praksu koja se obavlja u konkretnim uslovima budućeg njihovog rada, proizvoda. Dakle, da li su to, mi imamo potpisane ugovore sa pozorištem Pinokio, sa studijom Krater, sa kompanijama kao što je Oracle, sa Radnji. Dakle, naši studenti još u toku studija rade na zajedničkim projektima sa našim partnerima, gde uz mentorstvo nas sa visoke škole, dakle nastavnog kadra, i mentorstvo ljudi iz profesije, dakle što je jako bitno, dakle dobijaju pravo profesionalno iskustvo, svoje, da kažem, studije završavaju baš, da kažem, ovi što se sada trenutno dešava u galeriji SKC, dakle u javnom prostoru. Da njihov rad se ne završava u našoj instituciji gde su oni zaštićeni, nego njihov rad se završava iznošenjem u javni prostor gde oni konačno bivaju od strane svoje matične institucije, visokoškolska institucija, gde, da kažem, dok studiraju su zaštićeni i ne nalaze se u pravom prostoru. Na trećoj godini kod nas oni već izlaze u svoj taj javni prostor. Tako da, kada završe ovu visoku školu, oni već su, kažem, formirani i kao autori, ali i kao stručnici. Pa posebno sam ponosan na to da, recimo, naši studenti koji kada izađu sa fakulteta, sa ovim radom, recimo, dobiju termin za samostalnu izložbu doma. Mi imamo tri studijske programa, studijski program medije slike, studijski program dizajn interijera i studijski program grafički dizajn. Na svaki studijski program mi godišnje primamo 15 studenta, dakle to je 45 studenta godišnje. Studije su trogodišnje i sada smo u novom, pripremamo nove procese akreditacije gde spremamo i master studije. Nadamo se da zbog, da kažem, taj broj je u stvari u umetničkom polju ograničen do broja 20 zbog individualne korekture i načina rada. Tako da se nadamo da ćemo od sledeće godine i na osnovne studije moći da primimo, recimo, makar po 20 studenta plus dodatno te, da kažem, nove programe koje budemo akreditovali. Svakako je važno pomenuti i portfolio koji studenti iznose iz ove škole, jer stvarno u njemu imaju veliki broj projekata vezanih za vrlo relevantne institucije. Primera radi, naš dugogodišnji partner je National Geographic Srbija, sa kojim imamo u zadnje tri godine pet vrlo velikih projekata, što svakako znači za reference svih tih mladih ljudi. To je ono neka naša ideja, da ih vezujemo što više da rade u nekoj vrsti dualnog obrazovanja. Pa recimo, trenutno je aktuelan projekat, međunarodni dvogodišnji projekat Art Neighbor Youth u okviru Erasmus Plus fondacije, koji realizujemo sa Univerzitetom Limburg-Leuven iz Belgije i nevladinim organizacijama EPEKA iz Slovenije i Krug iz Bugarske. Već nekoliko puta smo se videli, imali smo radionice, razmenili smo iskustva, vodili smo studente. Primera radi, prošle godine u aprilu smo vodili studente u Maribor, gde su oni učestvovali u međunarodnoj art grafiti koloniji, slikali su tržnicu Maribora i neke zgrade tamo, to je bilo kao jako zanimljivo, ali zapravo taj neki feedback koji dobijamo od partnera je najznačajniji za nas, u kom pravcu treba da se razvijamo i kako da zapravo ostvarujemo i neke zajedničke projekte.
bliži se upis, ja bih pozvao sve zainteresovane da bilo na našem sajtu, bilo da kod nas lično, da dođu, da se raspitaju, pošto mi imamo praksu, da je praksu otvorene škole. Dakle, na sajtu mogu da nađu informacije kada studijski programi imaju dane za otvorene dane. Recimo što se tiče studijskog programa medije i slike, s obzirom da sam ja rukovodio studijskog programa, sredom kada ja držim konsultacije za svojim studentima, također držim i konsultacije za sve zainteresovane i potencijalne kandidate. Ove godine upisni rok za prijemni ispit za Visoku školu likovnih i primijenjenih umjetnosti će biti 30. jun, 1. i 2. jul. U okviru Starwood festivala napravili smo saradnju sa Šumskim udruženjem Širokih ambicija. Naši studenti će raditi vizuelni identitet festivala. Dogovoreno je da u okviru samog projekta desetak studenata učestvuje u slikarskoj radionici. Biće razvučena dva velika platna također na kojima će naši studenti raditi grafite. To su ta neka tri pravca u kojima ćemo za početak ostvariti saradnju u aprilu, a za maj ćemo vidjeti posle kako ćemo dalje. Sam da Novi Sad izgleda kao stvarno jedna modna prestonica Evrope i on je tako izgledao večeras. Imamo nekih 36 ili 37 autora iz Evrope, Azije, Amerike i naravno iz Srbije. Imaćemo svaki dan vrlo zanimljive seminare i predavanja na fakultetima u Novom Sadu, u Kulturnom centru, u galeriji Pavla Beljanskog, na sajmu. Imaćemo naš showroom i pop-up store. Tako da očekujem zaista onako jednu plodnu, modnu nedelju koja će biti zaista puna talenta i lepih kreacija. Utisci su fantastični, ja stvarno nisam očekivala da to, objasnili su oni meni naravno kada su me pozvali kako će to da bude organizovano i Zmajovino i sve, ali ovo je stvarno na nekom baš visokom nivou i jako sam se pozitivno iznenadila. Organizacija je super, mi smo se sve dogovorili vrlo lako i nismo čak morali da se sastajemo, nego smo sve onako se, ne znam, jako su spontani i super, znaju šta rade. Modnu reviju nisam nikad svirao. I sada, bilo mi je to malo zanimljivo, ja nisam nikad zapravo modne revije ni ukapirao zašto toliko narod voli. Ali onda sam shvatio da je ta potreba najlogičniji odraz svakog ljudskog karaktera, jer svi vi volimo se lijepo vučemo i da se malo zorimo. Ono što bih najviše želio da istaknem, nikada brže nisam osjetio povratnu energiju publike nego večeras.
prikazati svoju kolekciju na nedelji visoke mode, to je, ja mislim, ostvarenje nas za svakog dizajnera koji radi nešto i koji pokušava da postigne. Biti kuturijerista, to je ono, kažemo, vrh ledenog brega, zato što je to jedino mesto gde se moda tretira kao umetnost. Biti kod kuće, da kažemo tako, i prikazivati kolekcije kod kuće je uvek najteže, zbog toga što kući kada ste, tu je, da kažemo, najzahtevnija publika. Kada ste u svetu, nekako ljudi mnogo lakše pokazuju oduševljenje i cene vaš rad, nego što to kao kod kuće vole. Ono što je divno kod Srbija Fashion Weeka, to je taj moment da vi kad dođete u backstage, vi možete razmeniti sa svim dizajnerima divne utiske, što eto, možete pronaći nove ljude sa kojima možete lako komunicirati. Moram da budem srećan što sam eto ovde stekao mnogo velikih prijatelja, mnogo dobrih prijatelja, mnogo ljudi kojima verujem i koji mislim da će mi biti prijatelji do kraja života. People are so sympathetic, team are so professional, they worked so good, and it was a pleasure for me to work like this. It was really, really good. The collection in a lot of painters, like Pierre Soulage for the dark, the black, in Warriors for the mask, and I try a lot of idea with ancient countries and ancient world, and a lot of picture about past and future. It's a mix and match of lot of idea there. Yeah. Ja sam prvi put večeras na jednom ovakvom događaju u okviru Serbia Fashion Weeka. Ovo je zaista nešto gde se na prvi pogled vidi i snaga organizacije i ovo pravo moderno lice i našeg grada i naše zemlje, i za mene je zaista ovo otkrovenje. Mi ćemo se truditi da ovu manifestaciju održimo, da je podržimo na sve moguće načine. Susret 2021. kada ćemo se pokazati u okviru promocije Novog Sada kao evropskoj prestolnice kulture, ovakve manifestacije održe i da dobijaju snagu, baš kao što su se večeras predstavili i modni kreator iz Francuske i Srbije. Večeras je zapravo Evropa bila u Novom Sadu u punom sjaju. To je nešto što ćemo podržavati, jer je ovo zaista najbolje od najboljeg. Manje od 4 minute po mom satu ima do kraja, a 4 gola su prednosti. To tako dobra je reprezentacija kao što je naša, iskusna, ne bi smjela propustiti. I 25-21 je 9 metara. Dašić je uzela loptu, Dašić u protunapadu. Velika šansa i kakav gol Svetlane Dašić. Darka iza leđa, međutim nakon toga se sudarila sa nekotično sa Sukjung Joun, vratarom, koja je u tom sudaru izgleda loše prošla, udarila je u stativu, ali pogledajte ovaj gol.
To još nismo vidjeli na službenim važnim utakmicama. Moje ime je Svetlana Kitić, inače sam bivša rukometašica i nosila si još uvek titule najbolje rukometašice sveta svih vremena. Znači, neki kažu bila je, znači ne, ja tu titulu, ja Srbija još uvek ima tu titulu, ona je tu u Beogradu, na Mirjevu, u mom stanu i sve dok jednog dana ne izaberu neku drugu, najbolju na svetu svih vremena, Ceca Kitić, u Beogradu, u Srbiji, nosi tu titulu i titula je ovdje. Kad je Ceca Kitić dobila tu titulu? Dobila sam je 2010. godine, baš u vreme kad je bilo, ja mislim, evropsko prvenstvo u rukometu za žene, sasvim neočekivano, pošto u rukometu mi nemamo kuće slavni, nego su po prvi put birali IHF, odnosno Svetska rukometna federacija, putem sajta su glasali ceo svet, počev od, ceo rukometni svet je glasao i eto, u sistemu da je nas šest bilo od kako postoji rukomet, nas šest je bilo u konkurenciji, eto ja sam pobedila, na kraju sa nekim neverovatnim 84,7 je Ceca Kitić dobila tu titulu. Ja sam zaista igrala, da, pa jesu, znači kako sasvim totalno nezahvalno da ja sad pravim neku paralelu između onog rukometa i ovog ili one generacije koje sam ja odrasla i ove sada. Ja imam troje dece, znam da su ta vremena sasvim druga, da su naša detinjstva bila i naša vreme totalno drugo od ovog vremena. Ja jesam igrala, čak sam doživjela i to da igram sa ćerkom, međutim, zaista drugačije su vremena bila, ja mislim da su svi dečaci u ono vreme, svi dečaci, taj koji nije znao da pika s loptom, ali te ne, nije bio ni muško, tako reći, a sada vrlo retko ćete videti bilo gde u bilo kojem kraju da dečaci igraju ili ti fudbal ili košarku, fizičko vaspitanje, evo, ja se nadam koliko gledam i pratim, mada malo pratim i televiziju i štampu, evo, ponovo sam vratila fizičko vaspitanje u osnovnim školama, što je za mene odlično. Tako da, ne da kažem da, prvo ja se nisam bavila nikad trenerskim pozivom. Igrala sam do 49. godine, tako da su deca jedno dočekala da mama prestane da igra, da s terena siđe, dođe kući, da im kuva ručak, da bude kad su im rođeni i tako dalje. Znači, možda da se bavila kao trener, možda bi i napravila ili uspela da stvori, ili tako kažem, neku novu Cecu Kitić, ali dovoljno. Imamo Andreju Lekić, pa ona je pre dve godine bila najbolja rukometašica sveta za, mislim, 2015. godine. Pa može, ne samo sportska karijera, bilo koja karijera. Ja sam totalno protiv ovog razmišljanja nekih žena koji kažu zarad karijere, znaš, rano mi je, neću, pa ne znam, rode negde u 40 neku i onda kada su malte ne ovako kao ja baba, pa onda vode dete u osnovnu školu. Protiv sam, ne osuđujem naravno, nije mi u karakteru da osuđujem, pošto ne volim ja da budem osuđivana, ali mislim da bilo koja karijera, bila to politička, privatna, sportska, može se i karijera i deca, naravno da tu trebaš da imaš i pomoć, da li roditelja, prijatelja ili dobra organizacija, ali može se. Evo, ja sam rodila troje dece i svaki put, posle svakog porođaja sam se vraćala, to je išlo dobro, znači može i karijera i porodica, može. Posebno sad u ovo vreme kad malte ne nestajemo, kad je bela kuga totalno zavladala, kad malte ne svake godine gubimo po jedan grad veličine, recimo Novog Sada, eto ja bih apelovala na sve mlade dame da probaju pored karijere da se ostvari kao majke. Pa eto, ja sam dugo se nosila mišlje da zaista neću moći bez rukometa, prosto ja sam govorila vrlo često da mojim venama ne teče krv nego rukomet, jer sam malte ne, od moje 13. godine pa do 49. znači to je neki puni 36 godina se bavila i to aktivno, znači rađala, igrala i potpuno sam bila tog mišljenja da neću moći bez rukometa. Posle igračke karijere zajedno sa mojim bivšim suprugom smo pokušali da spasimo Radničko, međutim to nije išlo, jednostavno ne možeš, jedinac ne može protiv sistema, sistem mora da pomogne klubovima, sportskim društvima. Trenutno, pa ima jednu godinu dana, eto, živi bez rukometa, Radnički više ne postoji, po novom zakonu o sportu, ako tri godine se neki klub ne bavi, nije aktivan, samim tim se gasi. Škola rukometa je zbog stalnih uključenja i isključenja struje sportskom društvu Radnički i škola rukometa je prestala. Tako da se sad trenutno zaista ne bavim, apsolutno
nisam ni u jednom klubu, ovih godinu dana, eto, više uživam, evo i danas, da je neka rukometna manifestacija sigurno ne bi bila, ali eto, posle rukometa sam shvatila da ima i drugih lepih stvari, evo da ne bi sad ni pričala, samo uživala u ovoj lepoj zvezdarskoj šumi, ovom prelepom danu, ne bilo bi više vremena za decu, za moje društvo. Može se sad, dokle, to već ne znam. Ali sad da kažem, ja čak i ovu titulu najbolje na svetu sigurno ne sam dobila, sasvim neočekivano, bio je bum, tri dana, su pisale novine, bila sam glavna faca i posle tri dana to je ovako nestalo, čak ni tadašnji predsjednik Srbije, Boris Tadić mislim da je bio, par puta me tako video, kao ja odlikovaću te, ja zaborim tako, mislim otišao je, nije me ni odlikovao, mada meni nije bilo ni odlikovanje, ali bi bilo lepo, ono, Svetlana, Beograđanko, Srpkinjo, hvala ti za tu titulu, drago nam je da Srbije ima, evo ti jedna ruža i bilo bi lepo. Međutim, to nisam dočekala, prosto, znaš kako, živimo u Srbiji kod nas, ja mislim i Novak Đoković kad bi došao ovde, posle godine dana, našli bi 1001 manu i Novak ne bi više bio Novak, tako da, prosto Srbija je takva, mada i takva kakva je, ja nju volim, ja sam imala puno ponuda da živim i u Italiji, u Francuskoj i u Nemačkoj i u Španiji, ali ja sam izabrala ove Srbije, jer volim ovaj narod, volim ovaj život, jer mislim da ovakvog naroda, ovakvog života nema. Nisam dobila nikakve ponude, tu i tamo dobila sam neke sitne reklame, eto tako, ima me na naslovnim stranama, ali više ih interesuje neki moj privatni život, pošto je bio ovako isto malo i čudan i buran i bogat. Ali ne bunim se, zašto, nisam zaboravljena, ja već koliko godina ne igram za reprezentaciju, ljudi me i danas dan pamte, pozdravljaju, traži autogram, traži da se slikamo, tako ja sam zadovoljna, nisam od onih koji imaju mi to nacionalno sportsko priznanje, hvala državi što nam je dala, dobili smo, pardon, ono što smo i zaslužili. Otkud srce danas? Otkud, pa pogledaj ovi lep i divan dan, pogledaj ovu lepu, pogledaj ovu lepu šumu, pogledaj ovu lepu omladinu, pogledaj ovog lepog dečka, ovu lepu kucu. Zašto ne doći ovde? Doduše, već davnih dana, kad je Radnički osvajao titule, mi smo ovde trenirali i mogu ti reći da svaku stazu znam, nisam ljubavisala, u to vreme nije se ljubavisala po šumama, ali smo trčali, znam svaku stazicu ovde. Druga stvar, ja stanem u Mirjevu, treća stvar, moja ćerka svojim društvom veoma često ovde ide. Često roštiljamo, ako bude ovako lepo vreme, čak će i sutra za 1. maj doći. Ovde druga stvar, ja nisam nijednom udruženju ekologa, ali zaista sam neko, pošto sam dugo živjela na zapadu. Druga stvar, imam i kućno vaspitanje za razliku od mnogi, koje kad otvori žvakaću ne baci, nego je stavi u tašnu ili otvori kutiju cigareta, onu foliju stavim u tašnu. I zaista volim prirodu i mislim da prirodu treba poštovati, jer ne postoji samo u Beogradu Topčider, Košuđan, postoji prelepa ova šuma koja nam je tu na domak, pogledajte ovo lepo zelenilo i zaista apelujem, čuvajmo ovu našu, ako ništa zvezdarsku šumu, mi zvezdarci, pošto sam inače i odrasla, ja nisam Beograđanka, ali zaista zvezdaru i zvezdarsku šumu doživljavam kao svoju. Družimo se, eto, da nisam došla, ne bi bila ni na televiziji, ne biste me zvali, sad bi bila negde u gradu, tako da, što vam kažem, zaista sam veliki ljubitelj prirode, ja mnogo, mnogo zaista volim prirode. I čuvam. A šta si to spremila do večera? Ja sam poranila jer sam znala da će mi doći prijatelji, a poznata sam kao neko ko zaista je dobra kuvarica. Tunjevina sa sasvim malo limuna je moj recept koji je obišao svet. Ovo prevazišlo je tvoje kulinarske... Dosta radim na sebi, da. I Lila je uvek prisutno. Evo, ako može, kamera 9 da se... Znak raspoznavanje boje Lila. Pa da, evo još ovo pre nego što izvršim to samoubistvo, još malo da budem nekako razvigor. Ne, mnogo volim ljubičastu boju, stvarno. I ona je nekako
razvigorazda. Teraz dođe principesi, žurka, prijatelji tvoji dragi i mnogi drugi ljudi. Vidim da je dosta došlo, lepa atmosfera, urbana, fina, lagana, opuštena. Divan prostor, divni ljudi koji drže ovo, verovatno to sve ima jednu vezu s drugim, što bi se reklo, jer onda takvi ljudi i dolaze. Prijatna atmosfera, neka divan svet, onako beogradska priča, ali u onom pozitivnom, ne isoliranom, nego u onom pravom, najlepšem smislu. Tvoji prijatelji su uvek sa tobom, evo ih ovde. Pa jesu, evo i ovaj mladić je došao iz Hollywooda. Da, pitaj nešto posle. Hello! Hello, hello! How I'm good, how are you? Jako je dobro što se on i uobrazio posle te nagrade. Druži se sa običnim svetom iako je dobio tu nagradu. Bravo, bravo, Miki, bravo! A sada ćemo da zapevamo. Koji je repertoar onaj koji je tebi, šta najviše voliš? Na ovakvim, recimo, žurkama. Pa znaš šta, prvi blok je uvek taj dance, moj blok. Kada su još onako svi u energiji za džuskanje, a drugi blok su to zaista neke balade moje koje znam da ljudi vole. Mislim, u ostalom pevam ja, pa logično da otpevam svoje pesme. Znači pomoć. Da, da. Miki je moj dugogodišnji saradnik. Inače je pilot Vojske Srbije. Da, jedan... Ti moraš da radiš 5 zanimanja da bi živeo normalno. Pa da, otprilike, ali je jako važno da tih 5 zanimanja budu oni koje voliš. Jer je privilegija srećnih ljudi da rade ono što vole. Zato što kada rade ono što vole, ceo život izgleda kao da ništa ne radi. Tako je, baš tako. Koliko god, naravno, moraš da daješ sebe u celoj priči, pa i ti voliš svoj posao na to, jer tako? Tako da je onda sve i prepreke na koje nailaziš, sve je nekako jednostavnije. Što se tiče predstave, šta se tu dešava, dokle ste stigli? Što se tiče predstave, jako sam srećna što imamo producenta Igora Krstića, čoveka koji je vrhunski u svom poslu. I evo, to su ti moji prijatelji. Novinari. Oni su šereti, prijatelji novinari, da. Tako da kupite sutra dnevne novine. I kao što rekoh, sad bez sve šale, čovek koji je sjajan u svom poslu i evo napravio nam je priču da je već dogovoreno 15 gradova za našu predstavu. Ali zaista, baci, da. Znači, ceo april, ceo maj, Vojvodina, Montenegro, znači non stop ćemo biti Južna Srbija, mnogo se radujem, uživam u toj predstavi i ništa lepše da se ona igra što više. Druženje sa publikom i dobra energija. Jes, jeste. A u pripremi je i singl, ko vam dade termin emisija koja ide, naravno, evo već četvrtu sezonu. Idemo nastupi, ovo na veterni, predstava, imanje singla, dosičemo do petice. Da, pa je ta petica, da je sačuvamo za sledeći put. Jagoda, jes, onako na vrhu. Može i trešnjica. Single, dve pesme imam, koje sad ćemo samo da osmislimo kojim tempom da ih puštamo danas, kako je vreme, ne treba odjedan put sve, što se kaže. Da, tako da će prvo da se pojavi jedna brza pesma, Lane Toković, koja se zove Ponovo sam živa, a potom pesma Orden, koju je napisala Aleksandra Petrović, devojka će se zaista proslaviti, sigurno sam, jer sjajne tekstove piše, a moj dugogodišnji saradnik Kamba je uradio muziku, on mi je pisao i Ne dam ti da ostariš, Sama među ljudima i tako neke pesme koje su mi negde obeležile život. Dobro, mi ćemo malo sad ovde da pijuckamo, se družimo i da slušamo tvoj drugi blok. Hvala i hvala što uvek ispratiš sve. Sve najbolje. Najbolje.